divan je kičen i sre, lepo je žive tu nje, Sremica zdrava podre, sladak je poljubac nje, divan je kičen i sre, lepo je žive tu nje, Sremica zdrava podre, sladak je poljubac nje. Srem, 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 divan je kičen i Srem. Srem, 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 lepo je žive tu nje. Četvorodnevno slavlje Šunki u čast na bazenima Posejdonu u Starim Banovcima je završeno. Preko 12.000 posetilaca uživalo je u degustaciji šunke, slanine, pršuta i ostalih mesnih prerađevina. Uživalo se uz gradski tamburaški orkestar iz Stare Pazove, plesni klub Lana iz Novih Banovaca, plesni studio Magija i kulturno-umetnička društva. Predsjednik opštine Đorđe Radinović čestitao je pobednicima i dodelio povelje i plakete. Šunka Fest je sada našao svoje mesto i opština Stara Pazova će tradicionalno organizovati zaista ovaj prelep događaj. Ovo lepo junsko veče, zaista prelepa atmosfera. Juče je malo bila kiša, danas je mnogo lepo, tako da se nadam da će ostati tako. Stara Pazova je zaista prepoznatljiva po investitorima domaćim i stranim, po infrastrukturi, po svemu što radimo, ali zaista i turizam i ono što Šunka Fest nosi sa sobom je jako isto toliko jako važno. I zaista vam hvala svi koji ste posetili, nadam se i obećam da će ovo biti tradicionalni događaj u budućnosti u opštini Stara Pazova. Miroslav Božin, savjetnik i osnivač, izrazio je zadovoljstvo povodom održanog trećeg festivala šunke. Imali smo stotine šunki, imali smo kulena, slanine, kobasica, čvaraka, vina, rakije, suvenira, mnogo drugih ponuda i posetioci su zadovoljni. Naša je ocena i ocena vlasnika ovog prostora, bazena Posejdon, da je festivalu prisustvovalo protekla tri dana, odnosno i kada se računa i otvaranje, negde oko 12-13 hiljada gledalaca. Proglašeni su pobednici od 15 uzoraka i 10 proizvođača mesa. Apsolutni šampion u proizvodnji šunke, komada šunke, slajzovanu i mini šunku je Klanica Kosanović iz Martinaca. Sa Šunka Festom smo od samog začetka ove manifestacije. Prošle godine smo dobili priznanje za najveću i najmanju šunku Šunka Festa, a ove godine smo apsolutni šampion kvaliteta za ocjenjenu šunku, komade šunke, slajsovanu šunku i imamo opet najmanju šunku. Šampion u kategoriji praškog pršuta, Beokras, Novi Banovci. Za dobar pršut je potrebno samo dobro meso, soj i vreme. I ništa drugo. Za kvalitet pršuta po dalmatinskom receptu Andrija Opačić iz Novih Banovaca. Pršuta je dobila prvu nagradu. Ja inače se prvi put pojavljujem sad na festu
i osvojio sam tu prvu nagradu, tako da sam jako zadovoljen. Pršuta je izuzetno dobra i svi su govorili da su Srbi ne može da pršut sušti, međutim ja sam dokazao da može. Kvalitet bečke šunke, mesara Geja iz Kljajićeva. Sin mi je vlasnik, momentalno nije tu, Milutin, mesara Geja. Ujedno pozdravljam njega i moju porodicu, svu kompletnu unučad, moje šestor unučadi, čerku, znajku, zeta, a posebno moje krajišnike, kordunaše iz Kljajićeva koji su uvek sa mnom i nosim narodnu nošnju i zahvaljujem se ovde krajišnicima koji su došli da pazare gejne žmare. Mesar Tošković za odličan kvalitet sremske šunke. Osvojili smo nagradu za odličan kvalitet sremske šunke. Ili ima neka tajna? Pa, nema neke velike tajne. Jednostavno, onako kako su radili nekad naši dedovi, mi smo se potrudili da tako ostane. Najduže očuvana šunka je odličan kvalitet proizvođača Miroljuba Milovanovića iz Novog Slankamena. Hvala, vidit ćemo se dogodine, ali dogodine sprejamo još veću šunku, preko 100 kg dve da budu. Pobednik šampionskog para mega šunki težine od 86 kg pripala je Nenadu Racin iz Stapara. U saradnji sa modnom agencijom MIS održan je i izbor za MIS Šunka Festa 2013.